Pa ništa, ovaj, nemam nešto specijalno mnogo da kažem, jednostavno presrećni smo svi. Ovo je nešto zbog čega se živi, kada prođete čitavu omladinsku školu i igrate toliko godina za svoj voljeni klub, jednostavno to vam je samo san. I ovaj, ništa, presrećan sam stvarno, a još sam pod utiskom, bilo je fenomenalno i dobili smo sa 5-0, što je stvarno najbolji mogući način da se privede kraju sezona. Sad je na redu i kup i nadam se da ćemo uzeti duplu krunu. Ovaj, sad što bolje da se spremimo i onda ćemo da idemo, da ćemo sve od sebe, to nam je cilj, bit će teško, normalno, ali nadam se u pozitivan ishod.